Šajber govorio, mahao sa jednim kovertom, ovdje su dokaze, da on namestio 29 utakmica i celo 34. kolo. I mene su uopsili i odveli u Split. Tamo su mi tri puta produžavali pritvor, ja nisam priznao nikako, rekao, ovo je montiran proces od Saveznog skupa i neko mora da umre jer je velika bura. Odakle vi znate sa kontinenta šta je bura? Ja znam šta je bura, rekao, vi bolje od mene znate šta je bura. I ja rekao, tako je vreme. Slobodan Milošević, Azen Vlasi, Fikret Abdić, braća Pozderac, Želovski, neko mora da umre. Ali mislim da će neko da umre od nas trojice. Na koga mislite? Na sebe, na tužioca i na istražnog sudca. Pišite, kolege, gdje on pišu? Oni su mene teretili za 22 utakmice, a pošteno bili su namještene 23. Jer kad bi došla utakmica Hajduk Sloboda 1-1, oni su govorili, ovako pokazujući prstom, valja izaći na rivi. To znači sad ćemo Hajduk da diramo, imamo ga za 22, Hajduk nam uopće ne treba. Ja rekao, ljudi, vi ste nenadležni, vi nemate pojma sa ovim, ovo nije, nema veze sa Splitskim sudom i sa tužilacom. Kaže, mi imamo dokaza, ja sam drugo optuženi, prvo optuženi je Španjol koji je bio direktor Vojvodine i koji je trebao da bude predsjednik Fudbalske federacije Jugoslavije, a treći optuženi je Antonijević Miodrag, student iz Beograda koji je nama bio kurir. On je bio u Beogradu, ja u Skoplju, a Ljubo Španjol u Novom Sadu. I trebao nam je. Odnesi vouchere, odnesi lovu, odnesi akceptne naloge i tako. Zato nas mi služio, da ja sad ne idem do Novog Sada ili Španjol do ovde i tako je palo. Mi smo zapravo bili grupa koja je radila po nalogu velikih političara, velikih privrednika, velikih skupovaca, tako da smo mi bili samo izvršioci. Mi nismo držali na klubove neke, oni su držali, oni su finansirali sve. I Antonijević, ja sam bio na Ohridu kad je propevao. Ja sam bio sa ženom i sa čerkom i onda iz Skopja su mi javili dvoje iz privrednog kriminala, kaže, došla je poternica iz Splita, optužen si za to i za to, moramo da te vodimo u Split, ako hoćeš beži. Znamo da si na Ohrid, ja sam bio u hotelu Metropol. Rekao, što ću da bežim? Ja ako bežim, sve će da se svali na mene. U Ohridu sam imao dva inspektora veoma poznata koji su bili tad tog trenutka poznati, Riste i Đore, ne znam da li su živi, i oni su mi rekli, stigla je poternica, načelnik je bio jedan gospodin Goce, rekao je, ako hoćeš beži, i oni su mi rekli, ako hoćeš beži, u Grčku, gdje hoćeš beži, jer moramo da te vodimo u ovome, u Split. Ali ja, tada je bio kardiološki centar koji još postoji u Ohridu. Tamo je bio profesor Sajkov i ja sam rekao, doktore, nije problem što će oni samo odvediti me ti da ne budu grubi sa mnom u Beogradu, jer OFK Beograd je kontrolisao Savezni SUP. A ja sam najviše radio tog trenutka u drugoj ligi za rad, koji je imao najviše keš, jer je direktor kluba bio direktor rada za inostrane poslove u Aziji, u Africi, znači tamo je keš najviše lova bila. I njima je bilo važno samo OFK Beograd. Ja rekao, imam samo Goce načelniku, jednu molbu, kakvu, rekao, samo u Skoplju da uzmem jedan dokument koji može da mi bude važeći u Splitu, koji će mi istina biti važeći. Vode me ljudi za Beograd, tamo u motelima u Paraćin, u Najis i još nekim. Ja vidim ljudi igraju barbut, prepoznaju me jer sve novine pišu i ja se uključim barbut da igram. Jedan mladen, znam, sećam se, Sveti Stefan je držao kafanu tamo, policajac, kaže, Đarobre, izgubit ćemo posao. Šta će da izgubite posao? Vi radite, ne stavljate mi lisice, ja nisam došao da bežim. Stižemo mi u Beograd. I, zaboravio sam da kažem,
u ovome, u kardiološkom centru su mi napisali da je veoma loša zdravstveno stanje. Nije bilo ni sjajno, ali ne toliko da pišu. I oni javljaju u Beogradu, sada ovome Beogradskom SUP-u, da mu je loše stanje, a oni govore, dovedite ga makar u bolničkim kolima. Mi polako idemo i stižemo u 29. novembar, tamo je sedište Beogradskog SUP-a. I jedna sekretarica kaže, došli su, stigli su. Dvoje inspektora ulaze, jedan Mika Kostić, koga sam znao ja, tamo po Metropolu se muvao po kazinu, jurio je svoj posao, ponekad po utakmicama, još jedan visoki gospodin sa jednom tašnom, za mene neobjašnjiva takva tašna, niti je bila Samsonite, niti, ali ličila je na više od toga. I sad ja mislim, šta je sad ovo? Meni proradi osmo čulo, i rekao, oprosti, jel mogu da idem u WC, kako ne, toliko ste dugo putovali. I ja idem u WC, oni mi daju jednog čuvara da bude stražar. Pored toga, ja napravim jedno 20-25 sklekova. Kada on otvara tašnu, proradilo je moje osmo čulo da ja sam pogodio. To je bio portabl EKG. EKG portabl. I oni mi naprave EKG, posle oni sklekova, normalno, su eficijencije, kako se kaže, više puls, i on kaže, dobro, odmorite se, idemo izjutra za Split, Split vas traži. Ali Antonijević je sve otpevao, sve što su mi rekli, sve, ja sam čak nešto bio i zaboravio. I idemo mi u Split, prvo u Sarajevo navratimo, ja odem u redakciju Jasa, i ja se javljam ženi, kažem, ovo nije kao što je bilo nekada, ovo je opasno, može da bude. Opasno, budite pripremljeni i vi i čerka za sve. Kad sutra dan glasu, ovoliki naslov, Đarovski se javio ženi i rekao je ovo je opasno, nije kao što je nekada bilo. Idemo mi onda Mostar, Netković, izlazimo na obalu. Tamo Živogoće, Podgora, Makarska, gde sam ja imao 18 četnih turneja. I rekao, ajmo momci da se okupamo, 7. august, 8. je bio. Kako da se okupamo, kaže, izgubit ćemo posao, sve novine, televizije, pitu. Daj da se okupamo malo, rekao, pa idemo. Tu sam ja, rekao, vodio Skrivao Ćolića od obožavatelja. Bratuš jedno mesto do Makarske i nekako ubedim ja i okupamo se mi. Idemo u Splitsko tužilaštvo koje se nalazi u centralnom zatvoru. I vidim preko 100 novinara, tvoji kolega dolaze tamo, došli i prvi raspit. I on počinje sada. Ja više nisam okrivljeni, nego sam optuženi na kontu ovoga, na kontu iskaza Antonijevića. Ja se demantiram, kažem da je ovo montiran proces, da nema ništa, da vi niste nadležni za ovo, nemate pojma od ovoga, rekao, ne znam zašto. I neko od nas troje će da umre. A ko da umre? Pa rekao, ili ja, ili tužijac, ili istražni sudac. I on piše u zapisniku. Ispituje me opet, svaka moja druga rečenica je, vi niste nadležni, ja nemam ništa sa ovim. A on mi pušti neke kasete koje je Antonijević zaboravio, gde čujem moj glas, to kaže Zajac, bombe. Ja čujem moj glas. Šta kaže, kaže, desno je propuh, jer desni branič treba. U sredini je centralni branič, kaže, klizavo, jer to. Mreže se brzo cepaju, jer to šifra, da golman brzo prima gol. Ne znam, ja rekao, ja to ne mogu da saznam. A moj glas, 100%. Ne pomina, izlaga me nadvor, novinarite. Šta je rekao Đarovski? Kaže, kakav jeste, tamo gde jeste, tamo mu je i mesto. Neme, kakav jeste? Evo, došli su moje dva bisera, unuci Lara i Luka, blizanci, razlika je, samo jedna minuta, posle dođite, djeca. Luka, dve čaše sam. Dobro, da ću, skine. Tri čaše, Luka. Dobro, da mi. I... Tog trenutka pitaju sudca šta je izjavio, kaže,
kakav jeste, tamo gde jeste, tamo mu je i mesto. I ja rekao, dobro sudac, šta je sad? Oni meni određuju pritvor 30 dana, normalno. Razlozi su uticaj na svjedoke, promjena ovoga, promjena iskaza i bekstva. Ali kaže za vas, ima i jedan nepisani član u tome, koji je rekao član, uznemiravanje javnosti. Sad ako vas pustimo, posle toliko pustimo, pa nemojte rekao, nije ovo je strada, nije ovo zezanje. Ako ima dokaza, držite me. A prvo optuženi Španjol je smešten u Sremskoj Kamenici. Tamo ga profesor Radovanović i Čikuš drže da ne smije niko da ga ne uznemirava na kardiološkom. Ja rekao, kako može sudac da prvo optuženi bude na slobodi, a nas drugo i te, ja sam drugo optuženi, Antonijević je treći optuženi. Mi u pritvoru, Dori Dragović i Jasmin Stavros su mi svaki dan dolosili novine, Slobodnu Dalmaciju, hranu, šta ja znam, majice, čarape, sve što treba. Šak su čak i doneli, šak da igra. Kad donesete na ljuti se čoveče, ovo će tako da ispade na kraju. I jednoga dana dođe jedan prijatelj od ovoga, od Jasmina Stavrosa. Imamo Coca-Cola, vjerojatno. I Jasmin Stavros dolazi, ja mu kažem, evo ti broj, javi moje ženi, da se javi Arkanu i da pretuku Antonijevića da promeni iskazu. Jer prvi novac koji je bio dat za utakmicu, dao je Arkan. Arkan je dao lovu jer klub nije imao pare i trebalo je da se namesti utakmica Vrba Split. Pola su igrači Splita, pola su igrači Splita htjeli da se namesti utakmica da počne, a pola nisu htjeli. I ovi drugi su prijavili i stinkarili. I mi sjedimo u ovom u Ohridu, čitamo novine, kaže Šajber odlučio, kaže, uhvatio Senamer Čajko i Jovasnom futbolu. Nalogodavac je Ljubo Španjol, koja treba da bude predsjednik federacije. Izvršilac je Đerovski, a kurir je Antonijević. Sve je otpevao čovjek i ono što sam ja čak zaboravio. I ja kažem Stavrosu, javi ženi, rekao, da javi Arkanu, Željku da javi, kako zna, da pretuku Antonijevića, kad dođe na suočenje, da promeni iskaz. I oni ga pretuku. Pretuku ga u Beogradu kao da ne poznaje sam sebe. I kaže, dolazi dan za ovoga, za suočenje, Žalovski i Antonijević. Španjol je još u bolnici. I dolazi Antonijević u pritvor, ponovo i na suočenje. I sudac ga pita, kaže, šta je tačno Antonijević, ono što ste pričali kad ste bili pritvoreni ili ovo sada? Kaže, ovo sada. Pa zašto ste ono pričali? Pa lagali ste me, kaže, obećali, pustit ćemo vas, kažete za Đerovskog, kažete za Španjola, a vas ćemo da pustimo. Da oslobodimo, da ne budete optuženi, samo i tako, da bacimo optužnicu. I on kaže, znači sad je ovo tačno što pričate, on je sad negirao posle kad ga je Arkan i ekipa pretukli. On je negirao i sudac kaže, posle ove izjave, kaže, ponovo Antonijeviću se određuje pritvor još 30 dana. I mi idemo u istom kombiju prema Vodenas, prema okružnom zatvoru u Splitu i kaže, nisi trebao da to kako radiš, kaže, da organizuješ da me pretuku. Pa budalo jedna, 20 ljudi bi leželi u zatvor, ne samo ti i ja, rekao, nego i političari i supovci i direktori i privrednici i gradonačelnici, svi koji drže klubove. Bili bi u zatvor, jesi ti normalan čovjek, rekao.
bar da su ti dale neke pare, ajde, da si pobegla nešto. I kaže, još pritvor, e onda su očenje sa Arkanom. Arkan dolazi u radničkom modelu. I pitaju ga, jel poznajete Čarovskog? Kako ne poznam, dao mi karte za koncert u Beogradu za pevače koje su pevali veliki jugoslovenski. Mene pita, poznajete Arkana? Kako ne poznam, rekao. On je, rekao, najbolji poslastičar u Beogradu. Tamo idemo do stadiona Zvezde, poslastičari, jedemo kolače, jedemo sladoled i tako. Jeste zavali neke pare, pita Arkana, za namještene utakmice? Nismo, ja nismo. Završi to. Tri dana prođe posle toga, u 6:30 izjutra, otvara se ćelija. Otvara se ćelija i kaže raspit. Šta je raspit, rekao, jeste vi kockarnica ili ovoga, ili bar pa radite do 6:30 izjutra. Ili treće smene, šta ste vi, rekao, Brodogradilište, ste Split, šta je? Ne, kaže, raspit. Ja ulazim i vidim tužna faca ovoga sudca i daktilografkinje. I sudac mi kaže, istražni Zdravko Jurišić, kom je otac, zamenik Herlevića i Dolanca, kaže, vaše dve sutnje su se obistinili, umro je javni tužilac. I vidim jednog mladog momka, kaže, ovo je, kaže, novi tužilac. Zove se Mladen Bajić. Ali ja vidim, on me ispituje, ali vidim da zna momak, da je pametan momak. Nema sad, rekao, sad moram da budem pretpazljiv šta kako. Taj će Mladen Bajić, posle toga, i njemu ja pričam da su oni nenadležni, da je ovo montiran proces od saveznog SUP-a, taj će posle toga postati u tri mandata državni javni tužilac Hrvatske. I ja sam u jednom intervju u Slobodnoj Dalmaciji rekao da je Mladen Bajić moj kadar i kanadar kadar Sanadera. Posle smo se sreli na Popove šapci, došao je, rekao, jesi ljutite, tužioce, ne ljutim se, tako je bilo, kaže, najpoznatiji, kaže, optuženi ste bili Sanader i vi. Da, knjiga je objavljena i zove se Đaro, najviši režiser titoizma. Jer meni je Lazar Koliševski, predsjednik Jugoslavije, posle smrti Tita I, pričao da su dosta toga pričali o meni i da je Tito govorio njima, nemojte njega dirati, on zabavlja naciju, radite vi poslove koje treba da radite. Kad smo išli, i ja i pokojni Koliševski, tamo odakle ste vi iz Ohrida, i Gorica se zove mesto, kaže, ovo smo po nalogu Centralnog komiteta, ja i Tempo našli, da bude Titova vila. Sad je to vila predsjedništva Makedonije, ali ti imaš loš ukus, rekao. U svakom slučaju, posle toga smo jednoga dana, zove me ovoga komandir jedan, ja ga nisam zvao komandir ili nazovniče, nego zvao sam ga pukovniče, da mu dignem ovoga akcije. I on kaže meni, kaže, raspit. Kakav raspit? Raspit. Ali vidim da daktilografkinja se smeje. Čim se smeje, gleda me, znači, rekao, ovo je nešto pozitivno. I on čita odlukom Vrhovnog suda Hrvatske po predmetu tom i tom za optužene Ljubu Španjola, Veribora Đarovskog i Antonijevića, Splitski sud se oglašava nenadležnim, proces preuzima osnovni sud u Novom Sadu i puštaju se na slobodu Antonijević i Đarovski. I ja kažem, dobro, u redu je to, a šta je sa Španjolom, kaže, njemu liječnici ne daju. Rekao, pa ako liječnici ne daju, i mene boli ovoga, ostaću ja dan, dva, nema problem, idete kod liječnika. Rekao, imam problema sa bubrezima, vode me oni u klinički centar u Splitu. Kad tamo jedan doktor visok 2 metara, kaže, ovo je Đarovski, drago mi je, stražara 2, kaže, vi izađite napolju.
nema problema. To je Polić, vaterpolička generacija, Sandić, Muškatirović, Janković, Šimenić, Lopatni, koji su osvajali sve na svijetu. Kaže, nije problem, a on je za bubrege stručnjak. I kaže, da vam kažem, u Hrvatskoj postoji samo jedna bolnica za zatvorenike i pritvorenike, to je u Šimunskoj ulici u Zagrebu. Ali napisao je hitno hospitalizirati. I mene vode u Zagreb i vode me na pretrage, kaže on, ispitivanje. I vode me na pretrage i kaže, samo gledati ravno, ni lijevo, ni desno. Ali moja narav, kad smo se vraćali poslije pretraga, jedna mi doktorica kaže, Jadranka Kosti, sjećam se, kaže, ovo si morate rešiti. Ja čujem, moj suprug sluša nogomet, voli vesti, ali to je nešto drugo, sa moje strane ja mogu da vam kažem, ovo si morate rešiti, jer imat ćete problema kasnije, što je i pogodilo, imam još problema sa bubregom. Dali su mi 5 žitara tekućine, da to pijem, da skačem, da izađe kamen. Neće, nikako. Sad rekao, pa vratite me u pritvor. I vraćaju me u pritvor. I tamo u pritvor dvojica koji leže sa mnom, kaže, o, stigla fudbalska lopovina. Dobro rekao, lopovina stigla. Dajte da vidim ja zašto vi ležite. I vidim kod jednoga, to je familija Bobana, koji je predsjednik HDZ-a Hrvatske, za ovoga, za Herceg Bosnu, opljačkao Opuzenko Mostar, ovaj Metković, za 6 miliona maraka, zloupotreba, šta ja znam. Daj, reko tebi, ti što kraje fudbalska lopovina stigla, da vidim ti zašto optužnicu tvoju vidim. Čovjek radi u Njemačkoj sudare. A znate ko je pravio sudare? Sveti Nikola, Sveti Petar, Sveti Jovan, Vladimir Bakarić, Lazar Kruševski, Cvjetin Mijatović. Izmišljao je imena. Čovjek je uzimao osiguranje na ovo. I ja gledam i rekao, slušajte momci da vam kažem, fudbalska lopovina će pre vas da izađe. Zašto? Zato što kod vas je kriminal, kod mene je šta je ulažiranje utakmice. Ali se onda Dolanc javio po javnosti i rekao je, pobrinut ću se da rešim splitsku aferu. Nije problem pritvor, novi zatvor, slušaš sve, posećujete dvoris, kad sam bio u bolnici u Zagrebu, ja gledam desno. Kaže, zašto gledate? I vidim jedan živi leš, maltene, dve sestre i doktor oko njega i jedan stražar. Nemojte, kaže. I ja ulazim u sobu, rekao, zašto je strogo? Pa kaže, do naše sobe je Arti. Ko je Arti? Rekao, jebote, bo. Artuković, Andrej Artuković. Oni ga estradikcijom doveli iz Argentine. Pa rekao, dajte mene smestite u sobu. Tužilac kaže, to bi previše bilo, kaže, to bi previše, vi bi cirkus od toga napravili, kaže, nemojte. I vratim se ja. I kada je stigla fudbalska lopovina, posle 10 dana, mene zovu i kaže, preuzima predmet osnovni sud od nosa. Nije težak pritvor, je teško što piše na kraju rečenica, zapriječena kazna 15 godina. I ja izlazim napolju, jedan prijatelj od Doris dolazi i kaže, nemoj sad po hotelima, dođi dok idete u Novi Sad, dođi kod mene prespa, ja prespam kod njega, kad sutra dan čitam Slobodna Dalmacija, a ja kažem sudcu, pa što me niste pustili ranije da, na kolodvor da stignem, da idem za voz za Beograd. Kad čitam, kaže u subotu, u petak i subotu, polufinalne večeri i finale, Zagreb Festival u Lisinskom u Zagrebu. I ja rekao, menjam pravac, idem u Zagreb. U Zagreb, posle zatvora, posle toliko novina pod talabuke, novinari više se oko mene skupljaju i ja uzmem sa celom drškoću makedonskom, uzmem sveće i na bini se popnem i poljubim i Doris i Terezu Kesoviju i dajem im sveće.
Sad se oni čudi šta je sad odjednom zatvor, pritvor, zaprećena kazna 15 godina, on izlazi na scenu. U tom trenutku, jedan momak, tako visok, stoji, drži nešto i kaže Žarovski, kaže, rekao momče, ja sam došao da vidim vas. Ko si ti? Kaže, ja sam prijatelj od Kita, Arkana su zvali Kit, on igra barbut, kaže, tu, na Sljemenu. Sljeme je to kao Galičica, kaj vas. Vodno? Da, vodno, ili dedinjeka. Na Sljemenu igra, barbut je svakih pola sata, 45 minuta, vadi kapu i kaže, stavite tu ovoga pikslu za hrabrog Žarovskog koji nije odao nikoga. Ja vidim Konrad Brence, 2620-30 marak. I ja onda ostanem još par dana tu, pa odem za Beograd. A u međuvremenu, to sam zaboravio da ti kažem, sudac dolazi, ovaj istar, ne istar, nego tužilac i kaže, vaša žena je bezobrazna, zašto? Pa kaže, došla je kod mene kući i rekla je koliko će moje dete dobiti robije, toliko će i vaše. Kaže, prijavit ću je policiji, nemojte, rekao, prvo ona je sa Kosova, drugo, to što je došla, vjerovatno je bolje za mene, jer vrlo je teško napisati zaprećena kazna 15 godina. I kaže on, ako se sljedeći put desi takvo nešto, ja ću da je prijavim u policiji. Ako je vi prijavite, rekao, u policiji, ja ću da sazvem konferenciju za štampu u ovome u zatvoru ili bilo gdje i reći ću da ste se vi udvarali moje supruge, vi ste bezobrazniji nego što sam mislio. I to je prošlo. Nakon toga sad idemo u Novi Sad. Španjol nam kaže sad je lakše. Od okružnog, od zaprećene kazne 15 godina, idemo na osnovni sud u ovome, u Novom Sadu. Smeštamo se u hotel Petra Varadin, gore na Tvrđavi. Mi idemo, tamo i ja se javljam tamo u hotelu. Ja se sam javljam u hotelu, a mi smo zajedno, nas trojice i Španjola već pušteni iz ovoga iz bolnice i ja se javljam na recepciji hotela Petra Varadin. Oprostite da vas pitam, kaže, da li je Žarovski smešten kod vas? Jeste, kaže, smešten je kod nas, ali ovog časa nije tu. Prenesite mu jednu poruku, menjam glas malo deblje da bude. Ako slučajno ne promeni iskaz ili slučajno se promeni nešto, tog suđenja bit će ubijen još noćas. Šta vi pričate? Pa rekao, prenesite Žarovskom, bit će ubijen. A recepcioner kaže meni, mi moramo, ovo su ozbiljne pretnje, da prijavimo supu i tužilaštvu. Prijavite vi, bit će on ubijen ako promeni. Vidim, dolazi jedan studija sa torbom za tenis i ja rekao, ovo je završena priča. Njih kažnjavaju za zloupotrebu položaja, a ja sam oslobođen zato što mene ne mogu da kazne, nisam službeno lice.